Poštovana predsedništvo, kolega odbornici, odbornička grupa LDP, PON MOST će glasati za ovu strategiju, pošto se tiče razvoja. Mi smo uvek bili za neke nove stvari, za razvoj. Vidim da je puno truda uloženo, znači ovaj dokument, ali moram primetiti jedan nedostatak, a to je protivgradna zaštita. Jako malo se priča o ovoj strategiji koja ima puno strana o protivgradnoj zaštiti. Kao što znamo, gospodin Haško bi mogao da potvrdi, tačno pre godinu dana nekim prigradskim naseljima je grad je napravio veliku štetu. U nekom rodu jabuka je uništeno 70-80% roda. Ja mislim da je mi malo boje kao odbornici i stručno lica bi trebalo da boje da uđemo u ovu problematiku. Kao što znamo, ima 21 stanica u Subotici od 25 u funkciji. Svaka stanica treba da ima otprilike 15 raketa, koji koštaju oko 300.000. Mi smo izglasali 5 miliona dinara, to nije sporno, ali pošto kolega odbornici, naprednjaci i SVM su u republičkoj vlasti, ja mislim da bi malo jače trebao da lobiraju za ove nedostatke u konkursnoj dokumentaciji. Isto tako što malinari lobiraju za svoje maline dole oko Arija. Konkurs mora da bude pojednostavljen, i naravno strelcima da se plaća više. Opet naglašavam da ćemo mi glasati za ovu strategiju poljoprivrednog i ruralnog razvoja, a očekujemo od gradske vlasti da sazove javnu raspravu, da pozove gospodina iz Bajše koji je u Centru za protivgradnu zaštitu i da napravi sastanak sa voćarima u vezi ove teme. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima odbornik Parać Slavko, izvolite. Lepo. Strategija razvoja poljoprivrede i ruralnog razvoja grada Subotice je jedan od ključnih razvojnih dokumenata našeg grada i ovome pitanju treba posvetiti dužnu pažnju. Mislim da je šteta što ovaj dokument nije išao na Savez za razvoj grada, jer je u stvari pravo mesto za raspravu Savez za razvoj grada, ali dobro, mislim da verovatno ovaj dokument nije prošao i neke još druge faze rasprave koje bi mogli doneti neki kvalitet u konačnoj izradi dokumenta, ali u svakom slučaju je iz dokumenta očito da je to radila jedna stručna grupa ljudi i da je ovde jako malo politika imala udela, što je dobro, za razliku recimo od one odluke o pribavljanju, otuđenju i davanju zakupa građevinskog zemljišta i pretvaranju prava zakupa na građevinsko zemljište u pravo svojine, gde očito tu nisu skroz čista posla. Ova je strategija, dakle, je jedan bitan dokument koji samim tim što on ima određen kvalitet ne znači da će se u njegovoj realizaciji postići ciljevi, jer zavisi od toga koga sprovodi, na koji način mu ozbiljno pristupa i na koji način ga operacionalizuje. Slažem se sa koleginicom Miranom Dmitrović, koja je imala jednu vrlo dobronamernu diskusiju i žao mi je što nije mogla da je završi i nije bilo dovoljno vremena. Ajmo tu malo biti fleksibilniji kad vidimo da neko ne opstruiše, nego ima zaista neke konstruktivne predloge, da mu dozvolimo da ih iznese. Da tu ima ozbiljnih problema kada je reč o operacionalizaciji i da ima i nekih propusta, ali u celini mislim da je dokument koristan i dobar i da je bolje da ga imamo nego da ga danas eventualno ne usvojimo zbog tih nekih manjkavosti, a u svakom slučaju ja mislim da se u sprovođenju tog dokumenta mogu prevazići, ajde da kažem, ti neki propusti. Posebno će biti problem, naravno, obezbeđivanje sredstava, kao i obično. Prema tome, tu je nešto što bi trebalo i dobro bi bilo da tako bude, ali realnost je verovatno nešto drugo i te naše lepe želje verovatno život neće
omogućiti da ih sve sprovedemo zbog toga što nije realno toliki iznos para, ali bi trebalo. Dakle, u što većoj meri da se izdvajaju sredstva iz budžeta, da se pribavljaju sredstva iz budžeta pokrajine, iz budžeta Republike, da ovaj segment koji je za Suboticu ključan u njenom razvoju unapredimo, a ne samo u Subotici, nego u čitavoj državi, da se pripremimo za vreme kad budemo ušli u Evropsku uniju, jer se od toga zavisti gde ćemo biti zatečeni i u kojoj meri ćemo moći dalje da razvijamo našu poljoprivredu. Dakle, odbornička grupa Demokratske stranke će podržati ovu strategiju razvoja i predlažemo da se ovom strategijom razvoja ova vlast, pa i ona koja dođe posle ove, vrlo ozbiljno bavi i da bi bilo dobro da je svi pročitaju i da se nje drže u sprovođenju, jer ukoliko budemo i dalje improvizovali, a ne budemo slušali struku i nauku, onda ćemo raditi onako kako radimo, to jest ići nikuda. Zahvaljujem. Reč ima odbornik Todosijević Radmilo. Izvolite, profesore. Gospodine predsjedniče, dame i gospodo. Evo, izneli ste, kolega Slavko, pohvale na račun ove strategije. Ok. Strategija ova rukovodi se komparativnim prednostima u raspolaganju određenim vrstama resursa, a svojim akcionim planom on definiše potrebu za koncentracijom napora za realizaciju te strategije. Proizvodi poljoprivrede, oni se uvek javljaju kao baza za industrijsku proizvodnju. Znači, potrebna nam je, ne u okviru ovog dokumenta, koji će predstaviti strateški dokument, i neka nova strategija razvoja, gde ćemo moći da koristimo reproducirajuće sirovine poljoprivrednog porekla u smislu definisanja industrijskog razvoja na bazi tih sirovina kao viših faza prerade. Jedna mala komparacija, samo da znate, da ne živimo u blagu uhljebnju. Potrebno su nam nove sorte, potreba je novi kvalitet zemljišta, potreba je novi oblik hemizacije, potreba je novi naučni pristup u poljoprivrednoj proizvodnji. Jer, ako bismo posmatrali francusku poljoprivredu i označili da je to 100%, produktivnost naše poljoprivrede je 16% u odnosu na francusku. Ali i to nije dovoljno. Produktivnost američke poljoprivrede u odnosu na francusku je 486%. Što znači da je produktivnost naše poljoprivrede u odnosu na američku svega 3,2%. Nije ovo alarmantan podatak za uzbunu, ali je poruka za reagovanje. I zato je poruka jednostavna. Da ostvarimo proces mobilizacije svih ljudi na ovom prostoru, i političkih, i stručnih, umnih, celokupnu sredinu, kako bi se efekti poljoprivredne proizvodnje povećali. A onda podsticana politika. Podstičemo razvoj ratarstva. A ratarstvo je opet ulazna komponenta za druge vrste proizvodnje. I za industrijsku proizvodnju, i za stočarsku proizvodnju, i tako dalje, ali i za samoreprodukovanje. Potreban je jedan novi zaokret u tim podsticajima, a tada će ta produktivnost biti na mnogo većem nivou od postojeće produktivnosti. Budemo li negovali, identifikovali, a jesmo, te komparativne prednosti, budemo li ostvarili proces mobilizacije ljudi u korist posla koje ćemo raditi, budite sigurni da uspeh neće izostati. A šta je važno? Važno je da ovo ostvarimo kontinuitet u rastu i razvoju. Do 2020. godine ovo ne sme biti neka konstanta koja je konačna, već iz godine u godinu kontinuirano treba da se prilagođavamo i aktivno, povratno delujemo na one propuste koje smo učinili i na ona naučna i saznanja i dostignuća koja možemo implementirati promenom ovih sadašnjih stavova i pozicija. Znači, svake godine bismo trebali vršiti analizu
i projektovati novi neki tekući period i tako do 2020. A odmah produžavati da sa istekom jedne godine idemo na 21. pa sa istekom druge godine na 22. na 23. i tamo na 30. godine mi ćemo automatski imati, odnosno 20. godine, novu strategiju koja neće biti u tehničko-tehničkom smislu zastarela, nego će biti tekuća, moderna. Hvala lepo. Hvala. Za reč se javio odbornik Stipanović Dušan, izvolite. Poštovana Skupštino, poštovano predsedništvo, odbornička grupa Pokreta socijalista će podržati ovu strategiju, ali smo dužni radi istine, radi javnosti da kažemo da se već više desetina godina prema poljoprivredi i prema vangradskim naseljima odnosimo nekorektno i maćehinski. Znači, nekorektno i maćehinski. Nalazimo se u vrlo teškoj situaciji kad su u pitanju prigradska naselja. Drastičan pad stanovništva i to pre svega mladog i radno aktivnog stanovništva. Upozoravam ovu skupštinu da mora voditi računa i kod usvajanja budžeta i kod rebalansa budžeta o tome da nas ne bi za desetak, 15 godina i nas pominjali da smo kao gradska skupština se uklopili u jedno opšte sivilo i nepriznavanja problematike, kažem, ruralnih naselja i poljoprivrede. Podržat ćemo ovo, ali ćemo se truditi da upozoravamo na stvarno izuzetno, izuzetno loš položaj pre života građana u selima. Na drastično pogoršanje u svim oblastima, u oblastima kulture, sporta, a da ne govorim o onom najvažnijem, a to je pitanje zapošljavanja. Zahvaljujem. Obzirom da nema više prijavljenih, zaključujem. Za reč se javio odbornik Vojnić Veljko. Ja vas molim da posle ove diskusije, ukoliko neko želi da se prijavi, da to odmah uradi. Ja ću kratko samo. Radi se o tome da svaka strategija, pa i ova, i dobro je da imamo i dobro je da ćemo je izglasati danas, ali ona mora da skrene na jednu stvar koja je važna za, ne samo za subotički razvoj poljoprivrede, već za razvoj poljoprivrede u celoj državi, a to je loš zakon o nasleđivanju poljoprivrednog zemljišta. Mislim da tu moramo stati na put stalnom usitnjavanju poseda. Eto, samo toliko. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima odbornik Aton Arpad. Izvolite. Poštovani Subotičani, predsedniče, kolege i koleginice odbornici, vratio bi se sa dve, tri rečenice na izlaganje profesora Todosijevića. I po mom mišljenju, strategija koja će se danas, nadam se, usvojiti, ima određene mane, međutim, veoma bitno je da se ona usvoji, jer bolje je imati strategiju koju ćemo u narednom periodu možda revidirati i usavršavati, nego ne imati nikakvu strategiju. To sam i na Savetu za poljoprivredu izneo. Znači, kontrolni vremenski periodi nedostaju iz strategije. Znači, to je veća greška od toga da li su za izradu strategije korišćeni podaci koji su u redu. Znači, ne možemo upoređivati političko okruženje određenih država sa političkim okruženjem u Srbiji, što dovodi kasnije u upotrebi strategije do raznih problema. Izneo bi samo jedan od podataka. Znači, prošlo je od izrade same strategije dve godine, zamalo dve godine. U ovom momentu nemamo rešenje, recimo, na veoma bitno pitanje migracije stanovništva. Znači, imamo veliki odliv ljudi koji su stanovnici ruralnih područja, ljudi odlaze.
Strategija se ni na koji način ne bavi sa time. Kada bismo imali određene vremenske kontrolne periode implementirane u samu strategiju, imali bi automatski način kako da se osvrćemo na pitanja koja tokom realizacije strategije proizlaze. Znači, jedan od tih pitanja bi bila migracija stanovništva, a drugo bi možda bilo pitanje protivgradne zaštite. Ja sam toliko želeo, hvala vam. Zahvaljujem. Nema više prijavljenih. Zaključujem raspravu. Molim odbornike da se izjasne o predlogu odluke. Konstatujem da je Skupština grada donela odluku o usvajanju strategije razvoja poljoprivrede i ruralnog razvoja grada Subotice za period 2014-2020. Godina, jer je zaglasalo svih 49 odbornika. Prelazimo na 8. tačku dnevnog reda. Donošenje rešenja o donošenju programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta grada Subotice u 2015. godini. Uvodno obrazloženje će dati Grgur Stipić, rukovodilac odseka za poljoprivredu i poljoprivredno zemljište. Izvolite. Hvala. Poštovani, program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta se sastoji iz tri celine. Opšteg dela programa, plana prihoda sopstvenih sredstava i pregleda grupisanih nadmetanja. Što se tiče opšteg dela programa, on sadrži uslove zaštite prirode koji se u skladu sa uslovima koji se pribavljaju od Zavoda za zaštitu prirode iz Novog Sada u celosti preslika u program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta na godišnjem nivou. Na taj način se uslovi zaštite prirode prenose u odluke, odnosno ugovore o zakupu i dalje korišćenje poljoprivrednog zemljišta u zaštićenim prirodnim dobrima. U opštem delu se nalazi pregled zemljišta po kulturama, po oblicima svojine, dakle državna, mešovita i drugi oblici svojine, i po korisnicima poljoprivrednog zemljišta. Ukupna površina poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini je 16.925 hektara koji je naznačen u ovom programu. Podaci koji se dobijaju za izradu ovog programa se u skladu sa zakonom dobijaju od Republičkog geodetskog zavoda, službe za katastar nepokretnosti Subotica, konkretno u našem slučaju. Drugi deo programa se odnosi na plan prihoda sopstvenih sredstava. U planu prihoda sopstvenih sredstava iskazana su preneta sredstva, očekivana sredstva po programu iz 2013. godine, to se odnosi na sredstva od zakupa poljoprivrednog zemljišta koji je po ugovorima o zakupu predviđen do 2016. godine. Praktično, pošto se zakupnina uplaćuje unapred, to je poslednja godina zakupa koja se uplaćuje i ta očekivana sredstva se kroz finansijski plan, a po ovom programu preslikavaju u septembru mesecu kad je rok za plaćanje zakupnine po postojećim ugovorima. Naknada od promene namene poljoprivrednog zemljišta i u planu prihoda se nalaze i planirana sredstva od zakupa 2015. godine. Planirana sredstva od zakupa 2015. godine su ona sredstva koja su predviđena po ovim grupisanim nadmetanjima, odnosno nakon donošenja godišnjeg programa se sprovodi postupak javnog nadmetanja, odnosno licitacije poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. Što se tiče sredstava, ona su predviđena kao namenski utrošak sredstava. Namene ulaganja su uređenje, između ostalih, uređenje kanalske mreže, nabavku opreme za navodnjavanje, protivgradnu zaštitu, uređenje atarskih puteva, opremanje polja čuvarske službe, edukaciju poljoprivrednih proizvođača i projekte od lokalnog značaja. U projektima od lokalnog značaja se pobliže definiše razne namene. Između ostalih namena je centar za sakupljanje konfiskata, odnosno leševa životinja sa farmi. Pregled grupisanih javnih nadmetanja je treći deo programa. U trećem delu programa se nalaze u grupisanim nadmetanjima u delu korisnici bez
plaćanje naknade u skladu sa zakonom. Po zahtevima korisnika bez plaćanja naknade su sadržani u delu programa koji to predviđa. Konkretno u ovom programu je to okružni zatvor u Subotici. Pravo prečeg zakupa na osnovu stočarstva i infrastrukture, to je posebno iskazano kao tabela u programu. Taj pregled prava prečeg zakupa se opredeljuje u program na osnovu javnog poziva na koji se prijavljaju svi poljoprivrednici koji se bave uzgojem domaćih životinja i ona pravna lica, odnosno fizička lica koja poseduju infrastrukturu u vlasništvu, a ta infrastruktura se nalazi na poljoprivrednom zemljištu u državnoj svojini. Ova grupisana javna nadmetanja su predviđena sa ograničenom površinom. Ograničenje površine je komisijski utvrđeno, a na osnovu instrukcije ministarstva na 50 hektara, odnosno na osnovu agrarne strukture koja je na području grada Subotice iskazana takođe u delu programa. Dakle, u programu se nalazi ukupno 16.925 hektara poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, dato u zakup poljoprivrednog zemljišta po programu 2013. godine je 10.800 hektara, planirano je po programu za 2015. godinu 3.350 hektara za zakup, a nije obuhvaćeno programom nadmetanjima uz razloge izuzimanja koje su navedeni u programu 2.570 hektara. Ovaj program je dobio saglasnost Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine 31.3. ove godine, nakon predloga Komisije za izradu programa i pozitivnog mišljenja Komisije za davanje mišljenja. Hvala. Zahvaljujem. Savet za poljoprivredu je jednoglasno doneo zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese rešenje o donošenju programa zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta grada Subotice u 2015. godini, kako je predloženo u materijalu. Otvaram raspravu. Da li predstavnik saveta želi reč za poljoprivredu? Ne. Otvaram diskusiju o predlogu rešenja. Za reč se javio odbornik Pokornić Branko. Izvolite. Dame i gospodo, gospodine predsedniče, dozvolite mi u ime odborničke grupe Socijalističke partije Konje da u nekoliko reči se osvrnem na ovaj materijal koji je ovde u uvodnom izlaganju nama i prezentiran. Ja bih se prvenstveno opredelio u početku odmah da govorimo o uređenju atarskih puteva. Mi dosta sredstava iz opštinskog i pokrajinskog budžeta se izdvaja za uređenje atarskih puteva. Obično atarski putevi su obični putevi i kad naiđe ovako kišni period kao što je ovih dana, to se uništi i ponovo dobijemo puteve onako kakve su bili i prije uređenja. Naš predlog je da se ozbiljno pristupi u strategiji razvoja do 2020. godine, da magistralni putevi, kad su u pitanju atarski putevi, magistralni, da budu rađeni od čvrstog materijala korak po korak. Da li će to biti kamen, tucanik ili možda betonski, kako to rade u drugim opštinama, na taj način, a mesne zajednice će dati koji su to putevi, ćemo daleko kvalitetnije i bolje urediti atarske puteve i nećemo morati svakog trenutka da odvajamo za isti put svake godine određena sredstva. Drugo pitanje o čemu bi govorio, to je, kaže, uređenje poljoprivrednog zemljišta. Kaže, međusobno da se ukrupnjava zemljište. Ja bi isto tako govorio da u strategiji razvoja do 2020. godine da se po mesnim zajednicama pristupi komasaciji. Daleko je kvalitetnije takav način pristupa rešenja parcela i parcelizacije određenih površina i vlasništva na tim površinama gde se može, tako da kažem, pristupiti upravo onome da produktivnost na tim površinama, pošto će biti ukrupnjene, će biti daleko veće i moćemo daleko, da kažem, jeftinije da obavimo sve one poslove, a da dođemo do kvalitetnih proizvoda. Što se tiče uređenje kanalizacione mreže,
Pravi revolt kod građana izazvalo je ova rešenja koja su dodeljena i podeljena da se mora uplatiti nadoknada za odvodnjavanje za 2013. i 2014. godinu i veliki broj građana je sa tim rešenjima jako nezadovoljan, jako pogođen samim tim što veliki broj rešenja je stiglo na lica koja odavno nisu živa, koja su davno napustili ovaj svet. Zatim lica su dobili ona koje su tu zemlju ili prodali ili ustupili nekom drugom i samim tim ima veliki problema oko svega toga. Iz tih razloga je potrebno ovde vrlo ozbiljno pristupiti razrešenju ovih problema da ne bi građani suludo plaćali ono što njima ne pripada. S druge strane, oni koji imaju svoju zemlju i žele to da plate, oni kažu i traže šta je ono što ćemo mi kroz kanalizacionu mrežu, tamo gde je to moguće, gde postoji vode, da dobijemo, da bi mogli da izvršimo navodnjavanje posebno onih parcela i onih proizvoda kao što su povrće, proizvodnje povrće i kod voćara. S druge strane, govorio bi da za sve ovo imamo i određenih problema kada je u pitanju rad poljočuvarske službe. Ovo što je do sada rađeno u zadnjih godina da se raspisuju tenderi pa se prijave neka privatna preduzeća koja se bavi zaštitom imovine, pa poljočuvari izađu. To su ljudi koji ne poznaju terene, ne poznaju mesne zajednice i u svakom slučaju ono što oni i obiđu, pokušaju da urade, dalje je to problem kada je u pitanju određene kaznene i druge represivne mere oko svega toga. Iz tih razloga naš predlog bi bio da se ipak malo vratimo 10 godina unazad i da vidimo kako i na koji način je nekada funkcionisala poljočuvarska služba, gde su to bili ljudi iskusni iz naselja koji poznaju atar, poznaju ljude, poznaju parcele i vrlo lako su mogli da intervenišu tamo gde je to potrebno. Posebno poljočuvarska služba je bitna kod dve stvari. Sada više je nemoguće praktično provoći atarskim putevima jer se uzore i preore sve ono što je i put i nije put. S druge strane, pored magistralnih puteva gde se postave vodoupojni kanali, vrlo brzo vodoupojni kanali jednostavno nestaju jer ljudi to zatrpavaju i praktično pokušavaju da prošire svoju parcelu. S treće strane, njima značajno mora da pritekne u pomoć i komunalna policija, a isto tako i poljoprivredne inspekcije, jer sa sporednog puta, kada izlazite, izlazite na glavni magistralni put, pogotovo u ovo prljavo vreme, iznose se ogromne količine blata, i što ugrožava i bezbednost saobraćaja. Iz tih razloga predlažemo da tamo gde su magistralni putevi u strategiji da se obavezno uradi i to barem 10 metara pristupnog puta da bude urađen sa čvrstom podlogom kao otresište, da se ne bi iznosilo određeni, tako da kažem, nepotrebni materijali na put, čime bi se ugrožavao saobraćaj. Što se tiče vetrozaštitnih pojaseva, isto tako uradimo vetrozaštitne pojaseve, negde sa više uspeha, negde sa manje uspeha, ali posle kada dođe zimski period, mi nismo u stanju da to sačuvamo i uglavnom se dosta tih vetrozaštitnih pojaseva uništava na taj način što se izvrše kompletna seča i jednostavno ljudi to koriste kao ogrevno drvo. Iz tih razloga je potrebno i neke represivne mere predvideti oko ovih svih stvari, da se ne bi desilo da jedni sade, a drugi vade i iz tih razloga samo trošimo sredstva nepotrebno i suludo, a od toga nekih bitnih koristi nema. Što se tiče korišćenja, tako da kažem, naših konkretno peska i tih naših proizvoda koji se nalaze kao naši resursi, i zaista je treba dobro urediti i na neki način kako i na koji način se može i ko može i na koji način tako da kažem izvršiti saniranje terena, odnošenje našeg zemljišta koje je za tu namenu. Iz tih razloga predlažem da i ovo bude na neki način predmet razmatranja u daljem analizama kad je u pitanju plan za 2015. i razvojni plan do 2020. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima odbornik Dragutin Soković. Izvolite.
Da. Poštovano predsjedništvo, dame i gospodo, o programu ne bih puno govorio zato što je program vrlo jasan, temeljno urađen. Posle mukotrpnog rada komisija i sekretarijata za poljoprivredu, konačno posle dugi niz godina, ovo je prva godina da je godišnji program donet u zakonskom roku. Zakonski rok je bio 31. mart. Komisije i sekretarijat za poljoprivredu su svoj deo posla odradile. Ovaj dokumenat poslaje na usvajanje Ministarstvu poljoprivrede, gde je od Ministarstva poljoprivrede bez ikakvih primedbi ovaj tekst programa dobio saglasnost. Ostalo je samo da Skupština, ovaj cenjeni dom ovde, pre mesec i po dana ovo i usvoji. Govoriću o posledicama šta se dešava zato što program nije usvojen na prošloj sednici. Jer zbog nekih sitnih političkih poena mi uskraćujemo pravo poljoprivrednicima da ove godine prvi put u agrorokovima ulaze u posede ovog državnog zemljišta, gde su poljoprivrednici vrlo savesni. Realizacija naplate od zakupa državnog zemljišta je preko 99%. Sve je transparentno i možete videti u budžetu. Prošle godine i ove godine prvi put se vidi kako se namenski troše sredstvo od zakupa ovog državnog zemljišta. Prođete malo atar ovim ovim pa ćete videti kako se radi ta tvrda podloga. Gde su nekad sredstva ova namenski bila trošena, davane su pare samo za neko grederisanje, padne prva kiša i ponovo nastanu rupe. Ako pogledamo recimo samo u delu gde su tri mesne zajednice se dogovorile, Aleksandrovo, Bikovo i Verušić, gde je urađen potez od autoputa do Bikovačkog puta, od Bikovačkog do Čantvirskog, od Čantvirskog do Beogradskog puta, urađeno je 3 metra i 30 cm kamenog asfalta debljine preko 15 cm. Pogledajte šta Aleksandrovo dobija sa tim. Šta poljoprivrednici dobijaju sa tim? Oni koji dolaze od strane Bikova, a zemljište imaju, koje gravitira prema Verušiću ili prema to je Donji grad, da? Oni na tom potezu presecaju, skraćuju put za 10 km. Fidelinka, Mlekara i taj deo Aleksandrova, onaj pružni prelaz više toliko nije će biti opterećen, nije opterećen tim teškim mašinama. Imaće poljoprivrednici uštedu u gorivu, u vremenu i stanovnici dela Aleksandrova neće biti opterećeni, neće biti opterećeni bukom tih silnih mašina i zakrčenjem puteva. Trebala je da bude samo malo dobra volja na prošloj sednici da se ovaj program usvoji. Zašto? Poljoprivrednici znaju, sve su videli. Posledice su sledeće. Govorim kao predsednik Komisije za davanje državnog zemljišta, govorimo i na komisije. Mi nećemo moći, mi ćemo odmah u ponedeljak sazvati komisiju da gradonačelniku damo predlog odluka za potpisivanje predloga odluka o davanju zemljišta po pravu prečeg zakupa. Međutim, te odluke nakon potpisa, gradonačelnik će to verovatno, ako bude tu odmah to uraditi u ponedeljak, šalje se za Ministarstvo poljoprivrede. Kad će nam ga Ministarstvo poljoprivrede poslati? Prvi krug licitacije, ako budemo mogli da odradimo, u julu mesecu, tamo posle žetve, komisije mukotrpno rade ovaj posao, ali moramo izaći poljoprivrednicima u susret da bi uskladili njihov rad, njihov posao i da vodimo licitaciju u ono vreme kad oni imaju malo slobodnog vremena, kad dođu do prvog novca od prodaje prvih žitarica. Sve to tako bilo dogovoreno, međutim, ovaj program nije usvojen na prošloj sednici, čini mi se, zbog samo nekih sitnih moguće političkih poena. A mislim da ti koji su izazvali te incidente, da će u stvari politički gubiti. Nadam se da će komisija uspeti drugi krug licitacija da sprovede do kraja septembra, da bi ipak poljoprivrednici mogli u agrorokovima da uđu u posede koje budu zakupili.
da im ipak ostane, ne kao pređašnjih godina što je bilo, da imaju mogućnost sadnje samo jedne kulture. Poenta je u ovom godišnjem programu da poljoprivrednici koji plaćaju teškom mukom zarađeni novac, daju za zakup državnog zemljišta, da mogu i zakonski da uđu u posjed da bi mogli da koriste agrarnu strukturu, da bi mogli da koriste zemljište i za jesenju setvu i za proletnju setvu. Mislim da sam bio jasan toliko. Hvala lepo. Zahvaljujem. Reč ima odbornik Haško Ištvan. Izvolite. Tisztelt elnök úr, tisztelt képviselőtársaim! Ami ezt a programot illeti, mi támogatni fogjuk mindenképpen. Sajnos, ahogy elhangzott az előzőkben, kicsit késtünk vele. Az igazsághoz hozzátartozik az is, hogy sajnos, ami a mezőgazdaságot illeti, lehet, hogy mi vagyunk a legkevésbé olyan helyzetben, hogy igazán tudjunk segíteni ezeken a mezőgazdasággal foglalkozó embereken. Ugyanis akkora manipulációk folynak ebben a gazdasági ágazatban, hogy ez elképesztő. Az igazsághoz hozzátartozik az is, hogy egyes emberek ebben az országban 30 ezer hektár földdel rendelkeznek, 30 ezer hektárral, tehát nem 16 ezer hektárral, mint amiről mi beszélünk, hanem annak a duplájával, és azt csinálnak, amit akarnak. Ők határozzák meg az árakat, ők határozzák meg a gabonaárakat, ők határozzák meg a jószágárakat, ők határozzák meg, hogy ki, mikor, mit hozhat be ebbe az országba. Függetlenül a minőségtől, valószínűleg tartom, hogy itt az itt lévőknek 70%-a tudja, hogy körülbelül kiről beszélünk, kikről beszélünk. Nem túl sok emberről van szó, és nem túl sok cégről, lehet, hogy 2-3 emberről beszélünk, akik simán manipulálnak ezzel az egész országgal, simán manipulálnak ezekkel a mezőgazdaságban foglalkozott emberekkel. Ki tudja, milyen módon jutottak hozzá ezekhez a földekhez. Ez valószínűleg olyan téma, amiről én hiába beszélek, mert nem fog semmi se változni. Csak nem kellene, hogy azt gondolja mindenki, hogy az itt ülők, sőt, nem csak akik itt ülnek, hanem ezek az emberek, ezek a paraszt emberek, ezek a falusi emberek nem tudnak gondolkozni, és nem tudják, hogy mi minden történik körülöttük. Valamilyen szinten meg kellene találni a módját, hogy pont azoknak az embereknek, akik kis földterületeken dolgoznak, kis gazdák, úgy mondom, azoknak kellene valamilyen szinten próbálni segíteni. A nagy gazdák és a nagy szisztémek, azokkal nem hiszem, hogy gond lesz, ők föl tudják találni magukat mindig. Ezekkel az emberekkel, akik valamikor nagyon jól tudjuk, hogy a maximum 17 hold volt, ezek az emberek 17 holdból mostan csak éhen tudnak halni. Sajnos ez is hozzátartozik az igazsághoz. És amiről beszélt Katona úr, az teljesen igaz. Az emberek azért hagyják el ezt az országot, mert nem tudják, egyszerűen nem tudnak megélni. Nem tudnak megélni, tehát ma 15-20 hektárból azt mondom csak, hogy éhen lehet halni, sajnos. Nem tudom, hogy mi az oka ennek, de ezen mindenképpen változtatni kellene. De nem látok erre se az előző években, se most a közeljövőben nem láttam arra politikai akaratot, hogy ezen változtassanak. Ami a csőszolgálatot illeti, ezt is megemlíteném. Én személy szerint úgy látom, hogy ez okát vesztette, ugyanis egyetlen egy alkalommal, tehát működik ez a csőszolgálat nagyjából 7-8 éve, és nem látnám, hogy bárkinek is komolyabb, tehát jó néhányszor nálunk személy szerint tudom azt, hogy tettek följelentést, és egyszerűen az igazságszolgáltatás sajnos nem kíséri ezeket a dolgokat. Magyarul azokat, akiket meg kellett volna, hogy büntessék, azok olyan kis összegekkel büntették meg őket, ha megbüntették őket, vagy meg se büntették őket,
mert mire odaért, addigra elévült a dolog. Úgyhogy egyszerűen én szerintem okafogyottá vált ennek a csőszolgálatnak a munkája. Ami a határutak rendezését illeti, arra is szólnánk néhány szót. Az előttem felszóló, ami illeti, igaza volt, tényleg az utóbbi 2-3 évben komoly munka folyt a határutakkal. Nem csak tessék-lássék csinálták meg ezeket az utakat, hanem ténylegesen 15-20 cm-es tört kővel szúrták fel ezeket az utakat, és sok helyen ez nagyon sokat jelent. Én próbáltam javasolni, meg próbáltam azt mondani, hogy inkább kisebb távolságokat csináljunk meg, és azt csináljuk meg úgy, hogy egyszer is mindenkorra jóformán örökös legyen. Az azt jelenti, hogy ahol volna rá mód, vagy ott, ahol nagyobb a forgalom. Tehát olyan utakon, ahol kisebb a forgalom, ott ez a tucani, tehát ez a tört kő, ez megteszi a maga módján, de nagyon sok helyet, ahol sűrűbb a forgalom, amikor nagyobb esőzések jönnek, sajnos romlik az utaknak a minősége. Én szerintem inkább rövidebb utakon kellene megcsinálni, és meg kellene véglegesen csinálni. Magyarul le kellene ezeket az utakat aszfaltozni. Hogyha nem tudjuk megcsinálni, nem tudunk megcsinálni egyszerre 3 kilométert, csak 1 kilométert, de akkor megcsináltunk 1 kilométert, és tudjuk azt, hogy 30 évre menőleg előre ezeket az utakat elrendeztük. Én néhányszor beszélgettem itt ezekkel a kollégákkal, akik a mezőgazdasági osztályon dolgoznak, és azt mondják, hogy nincs rá mód, ugyanis a törvények nem engedik meg ezt, hogy leaszfaltozzák. Nem tudom, hogy mi az oka annak, hogy ilyen dolgok, tehát ami észszerű lenne, nem lehetne esetleg olyan törvényeket alkotni, hogy ezek a dolgok ténylegesen meg legyenek oldva egyszer is mindenkorra. Tehát ez hosszú távon úgy érzem, hogy megtakarítást is jelentene. Köszönöm szépen. Zahvaljujem. Obzirom da nema više prijavljenih, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Odbornika Bakić Stevana opominjem zbog neučestvovanja u glasanju. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o donošenju programa zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta grada Subotice u 2015. godini, jer je za glasalo 44 odbornika, uzdržano 4 odbornika. Prelazimo na 9. tačku dnevnog reda. Donošenje rešenja o davanju saglasnosti na odluku o izmeni statuta turističke organizacije grada Subotica. Uvodno obrazloženje će dati Marija Vojnić-Mijatov, izvršilac za ekonomske poslove u Sekretarijatu za lokalni ekonomski razvoj. Izvolite. Poštovano predsjedništvo, poštovani odbornici, Skupština grada Subotice je na 28. sednici održanoj 2. marta ove godine donela odluku o izmeni odluke o osnivanju turističke organizacije grada Subotice u članu 4 stav 1. Shodno donetoj odluci, Upravni odbor turističke organizacije grada Subotice na 5. sednici, održanoj 30. marta, doneo odluku o izmeni statuta turističke organizacije grada Subotice u članu 9 stav 1, gde se menja delatnost turističke organizacije. Gradsko veće je prošle nedelje na 76. sednici utvrdio predlog rešenja o davanju saglasnosti na odluku o izmeni statuta turističke organizacije grada te uputio Skupštini grada na donošenje. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Komisija za statutarna pitanja, organizaciju i normativne akta je jednoglasno donela zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese rešenje o davanju saglasnosti na odluku o izmeni statuta turističke organizacije grada Subotica, kako je predloženo u materijalu. Otvaram raspravu. Da li predstavnik Komisije za statutarna pitanja želi reč? Ne. Otvaram diskusiju o predlogu rešenja. Za reč se javio odbornik Parat Slavko. Izvolite. Poštovani predsedavajući, koleginice i kolege, ovde se radi o tome da se dopunjava
Registar delatnosti turističke organizacije grada Subotice, turističke organizacije u svom statutu, ta što ima regulisan delatnost svog rada. Najvažniji zadatak turističke organizacije jeste u stvari popularizacija turističke destinacije Subotica Palić, zatim njen posao je isto tako da obezbedi odgovarajući reklamni materijal i reklamu i niz drugih stvari koji bi bili od pomoći turistima koji dolaze na ovu destinaciju da se lakše snađu, bolje osjećaju i da budu bolje informisani o ovoj destinaciji. Međutim, mi ovde sad se susrećemo sa time da turistička organizacija želi da proširi delatnost kao putnička agencija. No, slepo, turistička organizacija je organizacija koja se finansira iz boravišne takse koji je budžetski prihod grada, a koji je grad ustupio turističkoj organizaciji. Turistička organizacija praktično od tih prihoda, od boravišne takse, radi sve ove poslove koje sam ja opisao. I mislim da je nekorektno prema turističkim agencijama koje nisu dotirane od budžeta i koje se bore na tržištu, da se uđe u jednu nelojalnu konkurenciju od strane turističke organizacije Subotice, jer to u stvari nema ni potrebe. Da turistička organizacija odvodi putnike iz Subotice, nego turistička organizacija treba da radi o tome da što više turista dođe u Suboticu. I prema tome mislim da je ovo bespotrebno i mi mislimo da ova vrsta proširenja delatnosti je nepotrebna i zbog toga ne možemo biti za ovu promenu. Hvala. Zahvaljujem. Obzirom da nema više prijavljenih, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o davanju saglasnosti na odluku o izmeni statuta turističke organizacije grada Subotica, jer je zaglasalo 36 odbornika, protiv 4, uzdržanih 2. Prelazimo na 10. tačku dnevnog reda. Donošenje rešenja o davanju saglasnosti na odluku o izmenama statuta Moderne galerije Likovni susret Subotica. Uvodno obrazloženje će dati Elizabeta Kulhanek, rukovodilac odseka za osnovno srednje obrazovanje, fizičku kulturu i omladinu u Sekretarijatu za društvene delatnosti. Izvolite. Poštovano predsedništvo, poštovani odbornici, Skupština grada Subotice je 2.3.2015. godine donela odluku o izmenama odluke o osnivanju Moderne galerije Likovni susret, tako da se tom odlukom promenio naziv. Shodno tome su promenjene određeni članovi odluke o osnivanju. Upravni odbor ustanove je na sednici održanoj 9. aprila doneo odluku o izmenama statuta i te izmene se odnose na usaglašavanje statuta sa navedenom odlukom. Uzimajući obzir navedeno, predlaže se donošenje rešenja u tekstu kako je dato. Hvala. Zahvaljujem. Savet za razvoj društvenih delatnosti je jednoglasno doneo zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese pravilnik o prestanku važenja pravilnika o dodeli sredstava u oblasti javnog informisanja kako je predloženo u materijalu. Komisija za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta je jednoglasno donela zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese rešenje o davanju saglasnosti na odluku o izmenama statuta Moderne galerije Likovni susret Subotica, kako je predloženo u materijalu. Otvaram raspravu. Da li predstavnik Saveta za razvoj društvenih delatnosti želi reč? Ne. Da li predstavnik Komisije za statutarna pitanja želi reč? Ne. Otvaram diskusiju o predlogu rešenja. Obzirom da nema prijavljenih, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o davanju saglasnosti na odluku o izmenama statuta Moderne galerije Likovni susret Subotica, jer je zaglasalo 42 odbornika. Prelazimo na 11. tačku dnevnog reda. Donošenje zaključka o usvajanju godišnjeg izveštaja o radu Saveta za zdravlje za 2014. godinu.
Uvodno obrazloženje će dati Branko Vitasović, savjetnik za zaštitu prava pacijenata. Izvolite. Poštovano predsjedništvo, gospodo i gospođe odbornici, ovdje se radi o jednom zaključku koji ima pravni osnov u zakonu o pravima pacijenata i odlukom o zaštiti prava pacijenata kao i u statutu grada Subotica. Naime, na 17. sednici Skupštine grada 30. decembra 2013. godine je donesena odluka o zaštiti prava pacijenata, a članom 9 stav 2 tačka 4 je propisano da Savet za zdravlje grada podnosi izveštaj, godišnji izveštaj o svom radu i preduzetoj merama za zaštitu prava pacijenata Skupštine grada Subotice, Ministarstvu nadležno za poslove zdravlja i Pokrajinskom sekretarijatu nadležnom za poslove zdravlja. Samo ukratko ću pročitati ono što je odredba, odnosno ono što je Savet za zdravlje rešavao i kako suština u stvari ovog godišnjeg izveštaja se tiče zadataka Saveta u pogledu praćenja zdravstvenog stanja stanovništva i rada zdravstvene službe na teritoriji grada. Savet razmatra prigovore o povredi pojedinačnih prava pacijenata vodeći računa o zaštiti podataka ličnosti, obaveštava podnosioce prigovora i direktora zdravstvenih ustanova, odnosno osnivača privatne prakse na koje se prigovor odnosi i daje odgovarajuće preporuke, razmatra izveštaje savjetnika pacijenata, prati ostvarivanje prava pacijenata na teritoriji grada i predlaže mere za zaštitu i promociju prava pacijenata. Savet je prošle godine održao 4 sednice, kako je to i zakonom predviđeno. Po potrebi se savet sastaje i nekoliko puta u toku godine po potrebi i sednicu saveta, kako je i samom odlukom zaštite prava pacijenata propisano, zna se ko to saziva. Na osnovu navedenog i u materijalu koji ste dobili za ovu sednicu Skupštine, predlaže se donošenje zaključka u tekstu kako je dato i što se napomenu u materijalu koji vam je priložen. Hvala. Zahvaljujem. Savet za zdravlje je jednoglasno doneo zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese zaključak o usvajanju godišnjeg izveštaja o radu Saveta za zdravlje za 2014. godinu kako je predloženo u materijalu. Otvaram raspravu. Da li predstavnik Saveta za zdravlje želi reč? Ne. Otvaram diskusiju o predlogu zaključka. Obzirom da nema prijavljenih, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu zaključka. Odbornika Stipanović Dušana opominjem zbog neučestvovanja u glasanju. Konstatujem da je Skupština grada donela zaključak o usvajanju godišnjeg izveštaja o radu Saveta za zdravlje za 2014. godinu, jer je za glasalo svih 39 odbornika. Prelazimo na 12. tačku dnevnog reda. Donošenje pravilnika o prestanku važenja pravilnika o dodeli sredstava u oblasti javnog informisanja. Uvodno obrazloženje će dati Elizabeta Kulhanek, rukovodilac odseka za osnovno i srednje obrazovanje, fizičku kulturu i omladinu u Sekretarijatu za društvene delatnosti. Izvolite. Hvala. Zakon o javnom informisanju i medijima je stupio na snagu 13. avgusta 2014. godine i članom 28 stav 1 je propisao da Ministarstvo nadležno za javno informisanje bliže uređuje sufinansiranje projekata i ostvarivanje javnog interesa u oblasti informisanja i propisuje obrasce za podnošenje prijave i izveštaja kako finansijskog, kako i narativnog za realizaciju projekata za koga su dodeljena sredstva. Ministarstvo kulture i informisanja je donelo pravilnik o sufinansiranju projekata za ostvarivanje javnog interesa u oblasti javnog informisanja, koji je stupio na snagu 27. novembra 2014. godine i koji na jedinstveni način uređuje sufinansiranje projekata za ostvarivanje javnog interesa u oblasti javnog informisanja, propisuje obrasce za prijave i obrasce za podnošenje narativnog i finansijskog izveštaja. Na osnovu navedenog potrebno je staviti van snage pravilnik o dodjeli sredstava u oblasti javnog informisanja koji je donela Skupština grada Subotice na sednici održanoj 28. januara 2011. godine. Na osnovu navedenog predlaže se donošenje ovog pravilnika u tekstu kako je dato u materijalu. Zahvaljujem. Savet za razvoj društvenih delatnosti je jednoglasno doneo zaključak
kojim se predlaže Skupštini grada da donese pravilnik o prestanku važenja pravilnika o dodeli sredstava u oblasti javnog informisanja, kako je predloženo u materijalu. Otvaram raspravu. Da li predstavnik Saveta za razvoj društvenih delatnosti želi reč? Ne. Otvaram diskusiju o predlogu pravilnika. Za reč se javio odbornik Santo Robert. Izvolite. Poštovani predsjedniče, dame i gospodo, odbornice i odbornici, bit ću vrlo kratak, dve stvari. Srpski jezik nije moj materinji jezik, međutim, ovo je malo gramatički upad u oči da se ne donosi pravilnik u prestanku pravilnika, nego vjerojatno treba donesemo odluku u prestanku pravilnika. Možda grešim, eto, to je čisto jedna možda jezička greška. I danas treba donosimo odluku u prestanku nekog pravilnika, ne pravilnik o prestanku pravilnika. A drugo je, već kad stavljamo van snage ovaj pravilnik, onda predlažem Skupštini da da jedan novi, jedan predlog za neki budući pravilnik koji ćemo usvajati, to je da dodela sredstava u ovoj sferi budu javna, da se usvajaju na Skupštini, a da to ne radi komisija i da posle gradonačelnik potpisuje ovaj rešenje o dodeli sredstava, nego da imamo tu uvid svi odbornici, javnost kome se dodeljuje sredstva i da možemo da diskutujemo o tome. Toliko, hvala. Zahvaljujem. Za reč se javio odbornik Parac Slavko, izvolite. Hvala lepo. Poštovani predsjedniče, koleginice i kolege, mene tu ima dve vrste problema. Jedan problem je nomometika. Pravilnik o stavljanju van snage pravilnika. Ja znam da u pravilničkoj nomometici zakon se ukida zakonom, odluka odlukom, zaključak zaključkom, rešenje rešenjem. Međutim, ovo mi malo rogobatno i čudno zvuči, pravilnik o ukidanju pravilnika. Logičnije mi je, nisam siguran da u nomometici se to tako radi, ali ajde, nek bude. Kaže, ukida se pravilnik o raspodeli sredstava, član 1, a onda član 2 kaže, ovaj pravilnik stupa na snagu danom donošenja. Znači, usvajamo novi pravilnik koji ukida pravilnik. Ali, ajde, to je manji problem. Ono veći problem je, nadovezujući se gospodina Santoa, je taj što mi se tu imamo jedan vakum, jer mi ukidamo pravilnik o raspodeli sredstava za informisanje u kraju maja meseca. Ja bih volio da ovde neko odgovori da li ima ideja i da li u stručnim službama se radi na pripremi novog pravilnika, jer ukidanjem pravilnika i donošenjem novog pravilnika praktično će izostati jedno duže vreme raspodele sredstava gde će se dovesti u težak položaj sredstva informisanja. I u čemu se tu radi, jer mi je malo neobično da se ukida pravilnik, da sredstva nisu raspodeljena, a da nema novog pravilnika. Znači, mi smo mogli na istoj sednici da donesemo odluku o ukidanju dosadašnjeg pravilnika i usvajanju novog pravilnika i da nemamo taj jedan vakum u pravnom regulisanju. Zahvaljujem. Za reč se javio odbornik Rustemović Samir. Poštovano predsedništvo, poštovane kolege, nisam mislio da se javim posle kolega Roberta Santa, ali pošto mi je Slavko ponovio, bavio sam se ovim nazivom, tačno je pravilnik o donošenju pravilnika, zaista sam se bavio i zbog vokacije i zbog svega, znači ovo je pravila nazem da se donese pravilnik o prestanku pravilnika. Samo toliko, hvala. Zahvaljujem. Odbornik Gojko Radić. Gospodo predsedavajući, kolege odbornici, žao mi je, mislim da izađem, ne izađem, ali da ne ostane zabluda, znači ne postoji vakum nigde i njega nema.
ovu materiju, obrađena je zakonom na republičkom nivou, ona obavezujuća za opštine, za pokrajinu i za sve druge. I tu ne postoji pravni vakum. Ovu materiju je u potpunosti obradilo i uradilo ministarstvo nadležno za ovu oblast, tako da ne trebamo dovoditi građane ili bilo koga u zabludu. Ovde ne postoji nigde vakum. Zahvaljujem. Nema više prijavljenih za diskusiju. Zaključujem raspravu i molim odbornike se izjasne o donošenju odluke. Opominjem odbornika Jožefa Huzvara zbog toga što nije glasao. Konstatujem da je doneta odluka, za je glasalo 35, uzdržano 3 od ukupno 38 odbornika koji su glasali. Prelazimo na 13. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o davanju predloga za izbor direktora društva sa ograničenom odgovornošću za upravljanje razvojem turističkog prostora Park Palić. Objedinjeno uvodno obrazloženje za tačke 13 i 14 će dati Goran Išpanović, izvršilac za ekonomske i komunalne poslove u Sekretarijatu za komunalne poslove, energetiku i saobraćaj. Hvala. Poštovano predsedništvo, poštovani odbornici, Park Palić je privredno društvo osnovano strane Republike, pokrajine i grada. Svaki od osnivača ima po trećinu udela. Po važećem osnivačkom aktu, odnosno ugovor o osnivanju, izbor i razrešenje direktora i zamenika direktora je u nadležnosti Skupštine društva. Takođe je predviđeno da osnivači daju predlog za izbor direktora i zamenika. U materijalu koji je pred vama predložena su lica za direktora i zamenika, čiju biografiju imate u prilogu. O konačnom izboru konsenzusom odlučuje Skupština društva koja ima 9 članova i u kojoj svaki od osnivača ima po 3 predstavnika. Zameniku direktora je istekao mandat početkom aprila 2014. godine i od tada privredno društvo nema zamenika. Direktoru je mandat koji je bio na 4 godine istekao 19. januara ove godine i od 20. januara je produžen ugovor na određeno vreme do konačnog izbora direktora na mandatni period. Na osnovu iznetog predlaže se donošenje rešenja kako je dato u materijalu. Hvala vam. Zahvaljujem. Komisija za kadrovska, administrativna pitanja i radne odnose je jednoglasno donela zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese rešenje o davanju predloga za izbor direktora društva sa ograničenom odgovornošću za upravljanje razvojem turističkog prostora Park Palić-Palić, kako je predloženo u materijalu. Otvaram raspravu. Da li predsednik Komisije za kadrovske i administrativna pitanja i radne odnose želi reč? Ne. Otvaram diskusiju o predlogu rešenja. Za reč se javio prvi odbornik Parać Slavko. Izvolite. Hvala lepo. Dakle, tačno je da je direktoru istekao mandat, da je zamenik direktora takođe. Tačno je da se direktor preduzeća svojevremeno po ugovoru o osnivanju iz 2008. godine birao na predlog jednog od osnivača na skupštini preduzeća. Međutim, očito da je su službe stručne ili možda neko iz rukovodstva grada namerno ili slučajno prenebregli činjenicu da je 16. januara 2013. godine došlo do usvajanja izmene i dopune osnivačkog akta ugovora o osnivanju d.o. Palić, kojima je predviđeno da se direktor bira u skladu sa zakonom o javnim preduzećima, odnosno sprovođenjem konkursnog postupka. Prema tome, od 16. januara 2013. godine, to što je ovde u obrazloženju navedeno, da je ovo put i način izbora direktora, više ne važi. Prema tome, ono što je sada aktuelno, to je da Skupština preduzeća, pošto je već izmenjen ugovor o osnivanju, a osnivači tog preduzeća su
Republika, pokrajina i grad ravnopravno, da Skupština preduzeća izabere komisiju za izbor direktora, kao što to ima i grad, kad su bile direktori javnih preduzeća, koja bi raspisala konkurs, nakon konkursa utvrdila predlog direktora, kako to piše u zakonima preduzećima, i predložila Skupštini preduzeća da izabere direktora. To je jedini zakoniti put. Ovo ovako je nezakonito. Dakle, ukoliko bi se ovo usvojilo, došlo bi do opet pravnog nasilja, što mislim da bi zaista trebalo da se prekine sa tom praksom. I mi mislimo da, obzirom da tu ima više aktera, kako je uvodničar rekao, u Skupštini preduzeća se odlučuje konsensusom. Dakle, potreban je konsensus. Zašto radimo prvi korak ukoliko se nismo sjeli zajedno i dogovorili o drugom koraku i sada dovodite nas u situaciju da mi budemo ti koji nećemo izbediti konsensus, a to možemo. To jako dobro znate, da to možemo. Prema tome, nemojmo ovo raditi. Predlažem da se ovo povuče sa dnevnog reda. Nisam stigao na početku da kažem, predložio sam da se povuče sa dnevnog reda. A da se, kada je reč o zameniku direktora, gde nema zakonski smetnji, dakle, tu ne postoje zakonske smetnje, pošto se zamenik direktora ne bira po konkursu, imenuje ga preduzeće. Isto tako u paketu, radi jednog jedinstvenog tima, sprovede izbor. I ja predlažem, dakle, da se ovo povuče sa dnevnog reda, da sednemo, da se dogovorimo. Mislim da postoji način za dogovor, a ukoliko se od strane predlagača ne skine sa dnevnog reda, mi ćemo glasati protiv, a onda će biti problem i kasnije u drugom koraku, nažalost. Zahvaljujem. Za reč se javio predsednik Skupštine, odbornik Maravić Ilija. Poštovane kolege, moram da dopunim kolegu Slavka, delimično je u pravu, a delimično nije. Odluku o usvajanju izmena ugovora o osnivanju društva od 16. januara jeste podneta i podnet je zahtev u Agenciju za privredne registre da se u skladu sa izmenjenom odlukom registruje u Park Paliću. No, međutim, zašto to nije urađeno u skladu sa zakonom? Pa je 2.2.2013. godine APR odbacio ovu odluku kao nepotpunu, a Skupština do danas nije izvršila usaglašavanje u skladu sa zakonom o privrednim društvima. A imala je rok 30 dana. Znači, mi kao gradska skupština dajemo predlog apsolutno u skladu sa zakonom, a Skupština preduzeća Park Palića će u skladu sa zakonom o privrednim društvima uskladiti svoja akta sa zakonom. I mi tu ne možemo ništa. Mi ćemo apsolutno dati predlog u skladu sa zakonom. Samo toliko. Zahvaljujem. Za reč se javio Paraj Slavko, drugi put. Da, u vreme kada je donesen zakon o preduzećima koji predviđa ovaj postupak za preduzeća, to je zakon o privrednim društvima, nije postojao zakon o javnim komunalnim preduzećima. Međutim, u međuvremenu se pojavio zakon o javnim komunalnim preduzećima i zbog toga je izmenjen ugovor o osnivanju. To nema nikakve veze sa Agencijom za privredne registre. Ugovor o osnivanju reguliše na koji način će se birati direktor u budućnosti. I to je usvojeno i to stoji u aktu o osnivanju. Prema tome, sada je došlo vreme da se taj ugovor sprovede, jer je upravo Republika tumačila da preduzeće Park Palić, čiji je osnivač Republika, pokrajina i grad, spada u ingerenciju zakona o javnim preduzećima zbog toga što su sva tri osnivača u stvari državni organi i preduzeće ima karakter javnog preduzeća zbog toga što je nije to sad neko akcionarsko društvo koje je sada mešovito. Dakle, osnivač mu je država i prema tome ovo će biti problem, znači sledeći korak je formiranje komisije za izbor direktora, raspisivanje konkursa u skladu sa zakonom o javnim preduzećima i onda utvrđivanje od strane komisije
predloga i nakon toga Skupština se izjašnjava o direktoru. Za zamjenika to nije potrebno, a za direktora jeste potrebno. Prema tome, mi ostajemo pri tome da ovo ovako nije moguće i da to nema veze ugovor, izmjena ugovora o osnivanju sa agencijom za privrednim registrima, za privredne registre. Zahvaljujem. Reč ima odbornik Rustemović Samir, izvolite. Na dnevnom redu je donošenje odluke predloga za izbor direktora DO Park Palić. Moram da reagujem, dakle, Park Palić je DO društvo sa ograničenom odgovornošću i ima svoju pravnu formu i ona je registrovana po zakonu o privrednim društvima. Sve dok se Park Palić zove DO, ono nije javno preduzeće. Mi možda možemo nekom ugovorom o osnivanju, ali zato je Agencija za privredne registre vratila, vjerojatno se mora usaglasiti. Znači, DO Park Palić je društvo sa ograničenom odgovornošću i po zakonu o privrednim društvima se vrši izbor direktora. Ovo što mi sada radimo kao jedan od osnivača, čak možda po meni ajde da nismo ni morali na ovaj način, grad je dao svoja tri predstavnika koja su u skupštini od devet i oni su mogli na predlog lokalne samouprave, možda nije ovo moralo ni na skupštinu da dođe, tu još ima malo dilema jer mi imamo skupštinu DO Park Palić koje čine devet pokrajina, grad i republika. I jedan od njih ima pravo da da predlog za direktora. Mogu i ovi, može da se pojave tri direktora na osnivačkoj skupštini. Mi kao lokalna samouprava, ali na neki način ovo nije protivzakonito što se spominje, znači skupština može i na ovaj način da da svoj predlog, ali definitivno ne možemo da biramo direktora po zakonu o javnim preduzećima sve dok je Park Palić DO. Hvala. Zahvaljujem. Po poslovniku, odbornik Para Slavko. Izvolite. Slažem se sa kolegom Rustemovićem da ovo uopšte nije trebalo da ide na skupštinu grada, zbog toga je predlažemo da se povuče, nema potrebe, a postoji uvek mogućnost da jedan od osnivača, a to je i grad, u skupštini preduzeća daje bilo koje predloge, pa i ovakve vrste, a onda je na skupštini preduzeća da odluči da li je to u skladu sa aktima, nije u skladu sa aktima i tako dalje se izaći. Prema tome, ne vidim uopšte zbog čega je ovo išlo na skupštinu, kad je apsolutno to bez potrebe i zbog toga je tražim da se povuče. Hvala. Zahvaljujem. Obzirom da nema više prijavljenih, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o davanju predloga za izbor direktora društva sa ograničenom odgovornošću za upravljanje razvojem turističkog prostora Park Palić, jer je za glasalo 38 odbornika, protiv 6, uzdržanih 1 odbornik. Prelazimo na 14. tačku dnevnog reda. Donošenje rešenja o davanju predloga za izbor zamenika direktora društva sa ograničenom odgovornošću za upravljanje razvojem turističkog prostora Park Palić Palić. Komisija za kadrovska, administrativna pitanja i radne odnose je jednoglasno donela zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese rešenje o davanju predloga za izbor zamenika direktora društva sa ograničenom odgovornošću za upravljanje razvojem turističkog prostora Park Palić Palić, kako je predloženo u materijalu. Otvaram raspravu. Da li predstavnik Komisije za kadrovska, administrativna pitanja želi reč? Ne. Otvaram diskusiju o predlogu rešenja. Nema prijavljenih. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Odbornika Terek Zoltana opominjem zbog neučestvovanja u glasanju. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o davanju predloga za izbor zamenika direktora društva sa ograničenom odgovornošću za upravljanje razvojem turističkog prostora Park Palić, jer je za glasalo 38 odbornika, protiv 2, uzdržanih 3 odbornika. Prelazimo na 15. tačku dnevnog reda. Donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju člana Saveta za zdravlje. Uvodno obrazloženje će dati Elizabeta Kulhanek, rukovodilac odseka za osnovno i srednje obrazovanje, fizičku kulturu i omladinu u Sekretarijatu za društvene delatnosti. Izvolite.
Dana 29. avgusta 2014. godine rešenjem Skupštine grada Subotice Branko Vitasović je imenovan za člana Saveta za zdravlje kao predstavnik grada Subotice. Što Branislav Vitasović obavlja poslove savjetnika za zaštitu prava pacijenta, njegovi poslovi su nespojivi sa članstvom u Savetu za zdravlje, te se predlaže da se umjesto njega za člana Saveta za zdravlje predstavnika grada imenuje Magda Fehervari. Na osnovu navedenog predlaže se donošenje rješenja u tekstu kako je dato. Hvala. Zahvaljujem. Savet za razvoj društvenih djelatnosti je jednoglasno doneo zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese rješenje o razrešenju i imenovanju člana Saveta za zdravlje kako je predloženo u materijalu. Komisija za kadrovska administrativna pitanja i radne odnose je jednoglasno donela zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese rješenje o razrešenju i imenovanju člana Saveta za zdravlje kako je predloženo u materijalu. Otvaram raspravu. Da li predstavnik Saveta za razvoj društvenih djelatnosti želi reč? Ne. Da li predstavnik Komisije za kadrovska administrativna pitanja i radne odnose želi reč? Ne. Otvaram diskusiju o predlogu rješenja. Nema prijavljenih, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rješenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rješenje o razrešenju i imenovanju člana Saveta za zdravlje, jer je za glasalo 39 odbornika, uzdržanih 3 odbornika. Prelazimo na 16. tačku dnevnog reda. Donošenje rješenja o davanju saglasnosti na odluku o imenovanju vršioca dužnosti glavnog i odgovornog urednika redakcije na srpskom jeziku u javnom preduzeću Radio Subotica Subotica. Objedinjeno uvodno obrazloženje od tačke 16 do tačke 18 će dati Elizabeta Kulhanek, rukovodilac odseka za osnovno i srednje obrazovanje, fizičku kulturu i omladinu u Sekretarijatu za društvene djelatnosti. Izvolite. Vršiocima dužnosti glavnih i odgovornih urednika programa na srpskom, mađarskom i hrvatskom jeziku Radio Subotice istekao mandat, te je nadzorni odbor Radio Subotice na sednici održanoj 14. maja 2014. godine doneo odluku da se za vršioca dužnosti glavnog i odgovornog urednika na srpskom jeziku imenuje Tatjana Milošević, za glavnog i odgovornog urednika za program na mađarskom jeziku Erne Nemat, a za glavnog i odgovornog urednika, vršioca dužnosti glavnog i odgovornog urednika na hrvatskom jeziku Ivana Petrekanjić-Sić. Shodno odluci o osnivanju Radio Subotice, ova odluka je poslata Skupštini na davanje saglasnosti. Na osnovu navedenog sačinjena su rješenja o davanju saglasnosti na odluke o imenovanju vršioca dužnosti glavnih i odgovornih urednika u Radio Subotice, te se predlaže donošenje rješenja u tekstu kako je dato. Zahvaljujem. Savet za razvoj društvenih djelatnosti je većinom glasova 5 za i 1 uzdržan doneo zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese rješenje o davanju saglasnosti na odluku o imenovanju vršioca dužnosti glavnog i odgovornog urednika redakcije na srpskom jeziku i u javnom preduzeću Radio Subotica Subotica kako je predloženo u materijalu. Komisija za kadrovska administrativna pitanja i radne odnose je jednoglasno donela zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese rješenje o davanju saglasnosti na odluku. Otvaram raspravu. Da li predstavnik Saveta za razvoj društvenih djelatnosti želi reč? Ne. Da li predstavnik Komisije za kadrovska administrativna pitanja i radne odnose želi reč? Ne. Otvaram diskusiju o predlogu rješenja. Nema prijavljenih, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rješenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rješenje o davanju saglasnosti na odluku o imenovanju vršioca dužnosti glavnog i odgovornog urednika redakcije na srpskom jeziku u javnom preduzeću Radio Subotica Subotica, jer je za glasalo 40 odbornika, protiv 1, uzdržanih 2 odbornika. Prelazimo na 17. tačku dnevnog reda. Donošenje rješenja o davanju saglasnosti na odluku o imenovanju vršioca dužnosti glavnog i odgovornog urednika redakcije na mađarskom jeziku u javnom preduzeću Radio Subotica Subotica. Savet za razvoj društvenih djelatnosti je većinom glasova 5 za i 1 uzdržan doneo zaključak
kojim se predlaže Skupštini grada da donese rešenje o davanju saglasnosti na odluku o imenovanju vršioca dužnosti glavnog i odgovornog urednika redakcije na mađarskom jeziku i u javnom preduzeću Radio Subotica Subotica, kako je predloženo u materijalu. Komisija za kadrovska administrativna pitanja i radne odnose je jednoglasno donela zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese rešenje o davanju saglasnosti na odluku. Otvaram raspravu. Da li predstavnik Saveta za razvoj društvenih delatnosti želi reč? Ne. Da li predstavnik Komisije za kadrovska i administrativna pitanja želi reč? Ne. Otvaram diskusiju o predlogu rešenja. Nema prijavljenih. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o davanju saglasnosti na odluku o imenovanju vršioca dužnosti glavnog i odgovornog urednika redakcije na mađarskom jeziku u javnom preduzeću Radio Subotica Subotica, jer je za glasao 41 odbornik, protiv 1, uzdržanih 2 odbornika. Prelazimo na 18. tačku dnevnog reda. Donošenje rešenja o davanju saglasnosti na odluku o imenovanju vršioca dužnosti glavnog i odgovornog urednika redakcije na hrvatskom jeziku u javnom preduzeću Radio Subotica Subotica. Savet za razvoj društvenih delatnosti je većinom glasova 5 za i 1 uzdržan doneo zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese rešenje o davanju saglasnosti na odluku o imenovanju vršioca dužnosti glavnog i odgovornog urednika redakcije na hrvatskom jeziku u javnom preduzeću Radio Subotica Subotica, kako je predloženo u materijalu. Komisija za kadrovska administrativna pitanja i radne odnose je jednoglasno donela zaključak kojim se predlaže Skupštini grada da donese rešenje o davanju saglasnosti na odluku o imenovanju vršioca dužnosti glavnog i odgovornog direktora redakcije na hrvatskom jeziku. Otvaram raspravu. Da li predstavnik Saveta za razvoj društvenih delatnosti želi reč? Ne. Da li predstavnik Komisije za kadrovska pitanja želi reč? Ne. Otvaram diskusiju. Nema prijavljenih. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu odluke. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o davanju saglasnosti na odluku o imenovanju vršioca dužnosti glavnog i odgovornog urednika redakcije na hrvatskom jeziku u javnom preduzeću Radio Subotica Subotica, jer je za glasao 41 odbornik, uzdržan 1 odbornik. Pošto je dnevni red iscrpljen u celini, zaključujem 30. sednicu Skupštine grada Subotice, uz napomenu da odbornici Dušan Stipanović i Nataša Murišić, koji su postavili odbornička pitanja, imaju pravo da komentarišu dobijene odgovore na ista u trajanju od najviše 3 minuta. Izvolite. Reč ima odbornik Dušan Stipanović. Molim odbornike za još malo strpljenja i pažnje. Kratko i jasno, ovo je nešto što se tiče svih nas, naših porodica, odnosno velike većine građana Subotice. Pitanje je bilo: koliko puta mesečno se vrši inspekcijski nadzor nad robom koja se prodaje na pijačnim tezgama, kako u gradu Subotici, tako i u mesnim zajednicama van grada? Pojašnjeno, mislili smo na voće, povrće, jaja, meso i mlečne proizvode, kao i na robu koja dolazi iz Republike Mađarske. Odgovor nije dat, dat je samo deo odgovora. Ovako, možemo građanima Subotice reći, na osnovu ovog odgovora, da se kontrolišu mlečni proizvodi, delimično mesne prerađevine, odnosno meso u klanicama koje su pod kontrolom veterinarske inspekcije. Sve drugo se kupuje na rizik. Posebno me zabrinjava to što nisam dobio odgovor, a zahtevam ga, jer pod 1 i 2 u pitanju se traži voće i povrće. Voće i povrće koje u ovim vremenima kod velike većine građana Subotice čini osnovu ishrane, po meni, ja to znam, se ne kontroliše adekvatno. Želim da upozorim da kao odbornik sam trebao dobiti odgovor, nisam dobio,
Ako do sledeće skupštine ne dobijemo adekvatan odgovor, onda ću tražiti da mi kao skupština upozorimo građane Subotice da nema adekvatne, odnosno izgleda nikakve kontrole nad prodajom voća i povrća. Želim da upozorim da neko treba da preuzme odgovornost na ogromne zdravstvene posledice. Naprimjer, samo ću jedan primjer navesti. Zamislite zelenu salatu, španać, mladi luk, odnosno ono što se konzumira zeleno. Upotreba azotnih đubriva je, proizvodi kancerogene efekte. Odgovora nema. Zahtevamo. Drugo, odgovor na pitanje. Tražio sam da mi se odgovori kad se planira početak radova na izgradnji prečistača u Bajmoku. Do 2000. godine sa dva perioda samodoprinosa je izgrađena deo kanalizacije, odnosno grubo rečeno negde oko 40%. Bajmok vodovod kao civilizacijsku tekovinu ima već nekih 50-ak godina. Uopšte ne postavljam ovo pitanje u smislu nekog konformizma, nego postavljam pitanje u smislu odgovornosti. Lično znam da ljudi već u svojim dvorištima kopaju četvrtu i petu septičku jamu. Prvi sloj vode je zatrovan odmah, jer su, nažalost, ljudi otpadne vode sproveli u bunare. Drugi sloj površinske vode isto zatrovan, a sad smo na dobrom putu da zatrujemo i treći sloj vode. Već 50 godina funkcioniše sistem septičkih jama u jednom naselju koji po svim karakteristikama je sad već urbani gradić. Mislim da je to katastrofa i to mi je dalo za pravo da i onoj prethodnoj reakciji kažem da postoji jedan sramotan maćehinski odnos prema prigradskim naseljima. Ovo je jedan primjer od toga, jer će nas pitati, što bi rekli, budućnost, šta ostavljamo našoj deci i generacijama koja dolaze. Četvrta, peta septička jama se koristi. Bez prečistača nema održavanja nikakvog razvoja. Bez prečistača nema nove zaposlenosti. Na septičke jame ne mogu da se grade više pogoni. A podsjećam da je praksa i dogovor bio građani sredstvima samodoprinosa i mesne zajednice svojim sredstvima rešavaju kanalizaciju, obaveze gradske skupštine, pokrajinske skupštine i republičke skupštine su prečistači. Uz vašu pomoć ja ću ovo pitanje potencirati i kod rebalansa i kod budžeta, jer, kažem, ne mogu prihvatiti ovakav odgovor kakav sam dobio. I nova odbornička pitanja sam predopredsjedao. Zahvaljujem. Da li odbornica Nataša Murešić želi da komentariše odgovor? Ne. Sa ovim je...